Dok su ravnici, spremanje silaže praktično već završilo, po brdima između Valjeva i Bajne Bašte, selu Poćute, jednom prelepom kraju Srbije, sjajni domaćini stočari porodica Marković je tek počela. Sa 18 hektara kukuruza raznih hibrida dolazi ova sedmotonka koju vuče modern traktor s duplom vučom i kojim upravlja najmlađi Marković. Samo da znate da kamera nije iskrivljena. Naš snimac je Vladimir Lončar to savršeno snima, nego je teren ovde takav brdovit da je pod nagibom, ali uz veštog vozača i ta se prepreka savlada. Ide sloj po sloj silaže i na svaku prikolicu se baca sloj po sloj minazela. Dakle, sedmotonka ide pa minazel plus, da budemo precizniji, pa onda opet sedmotonka i nema spavanja narednih nedelju dana dok se ne završi posao. Preko 100 grla stoke ima porodica Marković na farmi. Radi se tov junadi, ima i do 70 u tovu. Godišnje proizvedu oko 200.000 litara mleka. Dakle, spremanje silaže je ovde najvažnija stvar na farmi. Od toga zavisi kako će farma uopšte raditi cele naredne godine. Ovde je brdsko-planinski kraj. Kasnije se i seje kukuruz zbog kasnih mrazeva, kiša. Preko 100 prikolica u proseku će se ovde isilirati. Seo sam od 1. maja do 20. maja. Nismo mogli da ga posejem zato što su kiša maj bio i kod nas u zemlje kad je kiša ne može da se uđe da se seje podvodne njive i tako da. Ali u suštini rodi nikad nije da nije. U 2012. godine je bio kukuruz ekstra. Znači nije izdao, nije. Ali da se vratimo na Minazel Plus, naravno da i kada radite silažu, neke stvari morate da ispoštujete. Dakle, gaženje mora da bude dobro, da bi mogli da rade bacili mlečne kiseline u anaerobnim uslovima bez vazduha i da bi mogli da spuste pH mase. Optimalna je vlažnost kukuruza od 65 do 70%. Ima i ta priča sa šećernim minimumom, međutim, ako ste malo precizni, sa kukuruzom ne možete da omanete, jer on po prirodi zbog dosta skroba se lako silira. Ali ono što je opasno su dve stvari. Prvo, kvar, drugo, mikotoksin. U kukuruzu. Svaki kukuruz na svetu ima neke mikotoksine, samo je pitanje koliko. I svaka silaža se pokvari, samo je pitanje koliko. Minazel Plus u silaži deluje i kao konzervans i kao mikoabsorbens. Dakle, ako je kukuruz bio plesniv, Minazel Plus apsorbuje. Ako nije, nema veze, sprečit će da se uplesnivi. Princip kako se radi sa Minazelom Plus nije komplikovan, ali traži malo urednosti. Testirao sam dve jame. Ja radim 100 prikolica silaže, u 50 prikolica sam prošle godine stavio silaže, mene je za plus, a u 50 nisam. U toj prikolici gde nisam stavljao imao sam buđavosti, a gde sam stavljao nisam imao buđavosti. Bolje izgledala silaža? I bolje izgleda i primetilo se malo na kravama, bolje jedu, bolje previri, bolje jede stoka. I baš tu silažu sa Minazel Plus? Baš tu silažu sa Minazel Plus. I mislite da je on uticao na to? Nema drugo šta. Isti je kukuruz, isto je sve, znači dve su jame rađene, znači baš je on uticao, nema drugo. I ove sam godine uzeo da stavljam na svi 100 prikolica. Silaže, počeo sam prvu jamu da radim, za 15 dana radit ću još 50 prikolica. Kako vi to tehnički izvodite ovako kad pogledate? Ručno, bacam isto samo da pobeli ozgo, bacam na ovu veliku prikolicu od 7 tona, bacim čačić 20 kila. 20 kila na 7 tona, super. Da. Znači kažete toliko da pobeli sve da se... Da se baš pored krajeva, po cijeloj jami treba baciti sve, a naročito više malo pored krajeva gde silaža uvek hoće da buđa. Upravo iz tog razloga Patent Co. preporučuje upotrebu Minazela Plus prilikom spremanja silaže. Čak i kada dođe do razvitka plesni u silaži, na tim mestima na kojima nije dobro ugažena ili na kojima je ostao vazduh, Minazel Plus ne dozvoljava kvarenje silaže, a čak i da dođe do kvarenja silaže, on veže na sebe mikotoksine koji su nastali kao posljedica razvitka plesni u silaži. Minazel Plus je zapravo klinoptolit, ali koji je površinski obrađen kako bi bio selektivan, da kupi samo mikotoksine i brz. To je posebno važno što se tiče dodavanja u obrok, gde postoji kriva apsorpcija, ali okvirno dovoljno mu je pola sata za najveći deo toksina u hrani. Uz to on radi od konzumacije, uzimanja hrane, pa nadalje u celom digestivnom traktu, pošto apsorbuje u širokom opsegu pH vrednosti, recimo pH buraga i mrežavca je tu negde oko 5,5 do 6, a pravog želuca i do 2. Posle toga dolaze creva koje su bazna. Minazel Plus može na celom tom putu hrane da apsorbuje toksine. On za nekih 5 minuta preko 50% određenih mikotoksina veže. Što je vrlo bitno iz razloga što za 30 minuta već iz hrane koja je intoksikovana, toksini se mogu naći u krvi, a za 60 minuta već dolaze do jetre.
Tako da vrlo je bitna brzina vezivanja mikotoksina. Koliko može da veze mikotoksina? Koliko posto on izbaci recimo iz hrane? 99% mikotoksina, aflatoksina. Spremanje silaže je najvažnija operacija na farama goveda, koza i ovaca. Ako koristite prave dodatke, sigurno je da će hrana biti kvalitetna i dobra sve do godine. U prošloj emisiji gostovao je dr. Nikola Hristov i čuli ste setva pšenice hibridne počinje za koju nedelju, setva ove druge pšenice od 5.